svesna i ko je priznala, prešao. Zbog čega se onda vraćate na tu prošlost, a ne usmerite se, na primer, ka budućnosti i razmišljate o tome... Da postoji budućnost, Darko, jer... Izvini, Darko, jer... Kad sam 100 puta govorio, nemoj samo da me lažeš, ona mene laže svaki dan, ja budala niti jesam, niti sam bio, sa te stvari što ja trpim i moram da trpim, zbog nekih stvari drugih koje, zbog kojih se stidim, zbog koje me sramota to skakanje na glavu i grebanje i vištanje i psovanje i udaranje, zbog tih stvari možda i trpim veći deo ovog odnosa. Većinu, ajde kažeš, neću kažem skroz, ima tu i emocije, ali većinu trpim zbog tih stvari. Tako da ja sam, možda bi mogao da pređem preko nekih stvari, ali u mojoj glavi nosim su neke stvari koje mi vole. To jednostavno je jače od mene. Jače od mene i jednostavno me udari u glavu i prosto me vrati na onu stvar gdje sam nešto uradio u životu. Sjebo da bi mi se nešto desilo. Što možda sam ovdje i saznao i šta je bilo i napolju. I posle tog odnosa... Ali sam si rekao i sam si svestan da si sve što si uradio, uradio zbog ljubavi, zbog tako velike emocije koji ni onomad, a ni sada ne možeš da se odupreš. A opet vraćaš se u neka prošla vremena. Zbog čega, na primjer, ne bude neki novi početak, neka nova etapa u tvom i majinom odnosu? Zato što mi nismo u tom odnosu, etapa ne može početi nikad nova ni bolja. Jednostavno je tako, ne može... Janeše, zašto me nervira kod tebe, generalno? Evo, aj reći šta. Jel hoćeš iskreno? Nervira me kod tebe što imaš tu neku pesimističnu notu. Onako, pesimistično gledaš na neke stvari. Totalni paradoks, ti koji si pozitivac, šaljivdžija, energičan, pun života, pun šale, pun čovek, pun bogat duhom, da budeš u nekim opet segmentima tako nekako pesimističan i da uvek kada je čaša polupuna, ti ipak vidiš da je poluprazna. Što je to tako? Pa ne znam, takav si. Šta da radim, takav sam. Na sve gledaš negativno, Janjiš. Čekaj, što pričaš, što rekao? Rekao, na sve gledaš negativno. Na sve. Znaš, za onu staru svaka medalja ima dve strane. Jeste, u pravosti možda ja gledam negativno, ali rekao sam da mi ne možemo sastaviti jedan dan normalno. Njen otac nije niti za našu vezu, niti je moj bilo ko za našu vezu. Jesu, braći. Ajde sad da pričamo normalno. Njen otac, uslovno rečeno, nije za vašu vezu. Zbog čega se on bunio svevremeno? Bunio se zato što vam je odnos bio takav kakav jeste bio i zato što ste imali takav haos kakav ste imali. Zar ne misliš da bi se i on odobrovolio i da bi on promenio svoj stav kada biste ti i Maja imali zdravu, normalnu vezu, normalnu komunikaciju, kada biste poštovali jedno drugo onoliko koliko se volite? I taj čovek bi, pričamo o majinom ocu, i taj čovek bi verovatno potpuno promenio svoje viđenje vaše veze kada bi video svoju ćerku srećnu, nasmejanu i tebe kao potencijalnog zeta ko njegovu princezu drži kao malo vode na dlanu, ko... Kao malo vode na dlanu mnogo puta, ali... Ja ne mogu da se više raspravljam. Strašno je da otac gleda onakve scene, zaista. Pa eto, ne počinjem ja nekoga da grebem i da udaram. Ja ne počinjem nikad prvi, nikoga nisam ograbao i udario. Ne počinjem ja to. Jel mene ona nekad razumije da meni isto imam ja neku drugu stranu koja isto nije za neke stvari? Moram ja da razmišljam o drugoj strani, iako moje emocije su, na primjer... Apsolutno ja razmišljam, meni nije isto sve jedno, Darko, za te stvari. I mene bole mnoge stvari, iskreno da ti kažem. Nisam ja, ona će sutra ima 25 godina, otići će, neđe, ne znam ni ja gdje. A šta? Vidiš kao zanimljivo, na primjer, kažeš... Na mene će se možda neko naljutiti i to dođem da se ubijem. Bože, Janjuše. Pa nije, Darko, Bože, to je stvarno tako.
To je stvarno tako. Naprimjer, možda će neko se sutra na mene naljutiti. A ko je to rekao? Eto, znaš, možda će se neko na mene sutra naljutiti i bit će... Možda, pa onda su sad uopšte ulazi u bilo kakav odnos prošle godine. Ako si razmišljao o tome da li će neko da se ljuti ili neće da se ljuti. Da, da se ljuti zbog ovo odnosa. A daj, molim te, Bože. Evo, traje godnost znači, godinu ovo, dana. Ma, Darko, neću da se raspravlja sa njom. Bilo šta, nije dobra uopšte. A ne znaš šta priča, samo se samo nalaže i pravi budala. Eto, sad ću jasno. Nije dobra, uopšte nije dobra. I kraj. Jednostavno, nisam srećan sa njom. Nisam srećan. Ti čovjek sam po sebi nisam. Ma da, ja nisam srećan sa njom, jednostavno kažem tako, uvek će biti odnos ovakav, sve će se vrćati oko ovoga dok smo zajedno tamo u rekavu, uvijek će sve biti isto, što onda to radite, što ovo, što ono, dok se ne razdvojimo, uvijek će biti tako. Ja niti nisam srećan, laže me, maže, pravi budalom i to je jednostavno tako. Ne može niko da me ubedi u druge stvari. Ja ne mogu, bre, ja razmišljam o stvarima i kad izađem napolje, jer vi ne, ljudi ovdje ne znaju kakva je ona napolje. Oni ljudi ne znaju kakva je napolje. Ja sad pričam kakva je ona napolje, ne pada mi na pamet. A kakav si ti napolje? Odlično. Ti napolje? Pa je onda što si ti, što jun, što mečiš i biješ me. Ne razumem. Dosta ti ti žrtva. Ja sam žrtva tebe, da. Ali ne želim sadavno da budem, ti budi moja žrtva. Psihički ti živioš na danu. Ja, samo da, ja, samo taj razlog da se položaš tako loše i da mi prebacuješ neke stvari. Ne, prebacujem ja tebi stvari, ja da nas pravi budan od mene. Pa jes. Da, da, jesi, tako si bila i u prethodnom odnosu i to je to. Ne, nije tačno. Ja sam rekao, ću uvek biti ovako isti odgovor, ista pitanja, dok se ja i ona ne sklonim. Ona, ja kad kažem da hoću da se sklonim 5 dana, 10 dana, ona kaže, nije ću da se skloniš. Možda bi bilo bolje 10 dana pa da vidimo da li je bolje ili gore. Onda nećeš da se skloniš. Pa nećeš. Ja kad se zakunem, da ali neću... dolazimo i do jednog zanimljivog podatka, da tako kažem. Maja je dokazala da može da se skloni od tebe. Vidi. I da se malo razvijete. Ali opet za onda Maja kaže... Sve, za 3 dana, za nešto što će dobije, za to može sve da se... A zašto sad ne pokaže da li može da se... Ali slušaj ovo. Imamo Aj. Drugu stranu priče. Maja je u tim trenucima, ta 3 dana kada se sklonila tebi, kada nije skakala, kada nije imala komunikaciju sa tobom, Maja kaže da si ti taj koji je nju onako provocirao tokom žurke i da si pokušao da stupiš u komunikaciju sa njom. Ljudi, vi se volite i vidi se da ne možete jedno bez drugog. Ja mogu, ja bi mogao da budem bez, ja bi mogao. Evo, ja bi mogao, jer imam 50 dana da razmišljam o totalno drugim, ja bi mogao. Pa da, hoću ja kažem da bi mogao. Da se pere od... Ja bi mogao bez nje i to... To ja bi mogao, ja žrtvo. Kažem da bi mogao, ja ne glumim nikakvu žrtvu, ja kažem da bi ja mogao. Ti ne glumiš žrtvu, tako si se pokunio sam. Ja sam 15 puta rekao kada se odvoji od mene bez tog zadatka, neka mi dođe neko i da mi kaže ako ja priđem prvi ili bilo što uradim, nek mi jebe majku. Ja sam to 100 puta rekao. Ti si prvi vređao ovdje na sastanku kad sam se odvojio od tebe prije. Tvoje provokacije, bre, ja ne vređam nikad prvi. Vređao si. Tako da, Darko, neću više ne, što je bilo da se ovdje, da nas bilo ko smirio, da ne bi neko ovdje doživeo, ne znam ti nija šta. Ja, meni, ja sam isto pri kraju. Bilo kakvi živaca, osobu koju volim, da me maltretira. A šta očekuješ ti, konkretno od Maje? Ma ne može, ništa ne očekujem, iskreno. Očekivao sam ja ranije mnogo puta i pričao da ne radi neke stvari. Ma ništa ne očekujem više. Ja ne može da se promeni ona i to je to. Ne očekujem, Darko, više ništa. Ništa ne. Očekujem da me ne pravi budalom i ne leži da me ne pravi budalom. To očekujem. Očekujem da kad kažem pusti me da spavam, da me ne maltretira. Možda i meni nije dan. A njemu nikad nije dan. Možda i meni... Ti očekuješ da ona tebe pusti da spava, onda s druge strane... A očekuje Darko da se završi ovo i da nemamo odgovor kada ti postavi neko pitanje, pa i ti ne odgovoriš. Pa iskreno, ako ćeš očekujem da se... Priča čovjek, ne možeš da pričaš uporano čovjekom. Ne moraš ti meni da govoriš da li ću ja ili bilo što. O Bože, ne mogu da razumije, samo da stojimo ove skove. Znam kako diše ona i kako, znam kad pogleda me, u mene znam šta misli, kako. Ne može niko nju da bolje zna od ovih ljudi koliko ja znam. Šta si biš li Janjuš u horoskopu, zaboravio? Riba. Riba, ja. Da. A znaš poznak, ne znaš? Ma ne znam kaj poznak me, Darko. Izračunaj ću ti ja to. Ne mogu, Darko, ovo su osobi si koji su kvarni, ja mene to sve izluđuje. Ne znam, Darko, kaže horoskop. Na naš, mene ovo izluđuje, njima je svi malo smiješno, meni nije smiješno ništa. Nije mi smiješno ništa, jer sam na ivici, ko što kažeš, ja, na ivici sam da odem, evo, iskreno ti kažem. Ljudi, ja ne znam šta sam. Ma veruj mi da sam na ivici, pa vi mislite, da, ja popuštam svaki dan. Pa, dobro, mene više
Ne, nema. Najviše bi volio da nemamo odnos. Eto. Najviše bi volio da nemamo nikakav kontakt i nemamo odnos. A čekaj, kako ti sad tražiš od mene da ti ja poverujem u to što pričaš kada se Maj iznova vraćaš? I sinoć sam bio tu kod vas, sedeo na pola metra od tebe i Maje i ja sam, kao što Đedović zna da kaže, ne znate vi dok niste ovde da osetite tu energiju i tako dalje, ne možete da osetite. Ja sam sinoć i tekako osetio to nešto između vas. Vi ste bili ljudi kao dva srednjoškolca, kao dva tinejdžera koji su se prvi put zaljubila. Prosto je ta energija, eto, neobjašnjiva. Ja sada kada bih to pokušao da prezentujem, da dočaram gledalcima, ne znam na koji način bi bilo valjano to odraditi. Majo. Ne mogu da izdržim ovo, majke. Ne mogu. Ne mogu, Darko, ja ne bih volio da imamo bilo kakav odnos. To je to. Bio bih srećan kad bi došao ovde da spavam. Eto, kosa me naziva. Pa vidiš ti kako on kaže. Ja kažem zbog tebe i zbog nje. Zato što mene pretiraš da spavam s tobom. Pusti me dvete noći, ne ljepo, ne tu šta. Šta radiš ti kako on kaže? Aj, pa mi se pol kurac, bre. Pa, gde mora te smije provocira? Šta nije tu, šta nije jasno? Šta pre nije jasno? Kezi mi se ima tretira. Dva dana ne mogu da odgovorim. Evo, Darko, ja mi kažete. Ti onda mi kažeš što imaš odnos samo, kao, i proda bi ja popustio. A šta nije jasno više u pičku materi? Pusti me onda na miru. To sad ću ti se tek popeti na glavu. Eto ti, šta sad? A sad ću da vidiš šta ću ti govoriti. To je smiješno, ljudi, da se prijavaju na glavu. Posle, nemoj da se čude, ljudi. Kada ti je odnos, onda mogu da spavam. Evo. Dok toga nema, onda ne mogu. Majo, a šta misliš da promeniš taktiku, ženo Božja? Pusti ga malo, pusti ga, pa da vidimo šta ću raditi i kako će se ponašati. Ja, Darko, nemam nikakvu taktiku. Pa normalno, nek me pusti da vidimo šta ću raditi. On je čovjek. Ajde, nek me pusti pa da ima kuradim, ajde, jebite mi majku. Mene je sramota što stojim sada pored njega. Pa ako te sramota, pustiš. Neartikulisanim ponašanjem čovjeka. Aj, jebote, život treba da budem pokretan direktan i se šta. Mogu da pričam o tebe. Šta bre, druži, me provocira, bre, pravi budalom, ja onda ispodam. Na bismu sam, bre, nasilnik ovde, bre, zbog nje. Nasilnik, bre, nikad, ne znam, nisam, bre, ne znam šta uradio. Ako je prošli odnos bio ponižavanje, onda ne znam šta je ovo. Ajde, bogo ti više, ne, pravi, pravi budalom, mogu pokretena, bre, nekog, neko mi kaže, nije tako, mi bolje znamo. Ne, znam ja najbolje. Ja znam najbolje. Ja najbolje znam. Nije dobar odnos i kraj. Ne mogu da kažem dobro je kad nešto nije dobro. Niše ne može ni na silu, ni na što ne može. Ne kažemo da je dobro, ali da nije se... Nije dobro, Darko. Odnos dobro, može popraviti ukoliko se obe strane potrude i tekako može. Bi se. Bio bi neko mrtav. Majo, što ga nastaviš na izazov? Da vidimo šta stvarno Janju želi. Pa, Darko, ja nemam više komentara za ovo njegovo ponižavanje i vređanje mene svakodnevno. Za prošli ono su svi govorili da je ponižavanje. Onda je ono dno dna, da on meni svaki dan govori takve reči, da se on živjela na danu. Ja jeste da imam reakcije koje nisu normalne i to štipanje, ali mislim da sad imate priliku da vidite kako se on ponaša prema meni. Pre 10 minuta je bio normalan, onda odjedno promeni ploču, krene ovako da se ponaša. On čovjek prvo nije zdrav, drugo, da li ti fali ti kocka ili ti fali ti tvoj alkohol i poroci koje imaš, pa se tako življaš i piješ dva puta terapiju, uju, popodne i uveče, pa se smiješ. Pa da, sad ti ovdje se kezi, onda dođe tamo i matretira me. A ne, očigledno zbog tih stvari se oko življava. Očigledno si ja ne želim da si življava na tobom dok me ne ostaviš na miru. Evo, ja očigledno ne želim da se iživijavam dok mene ne ideš za mnom i ne maltretiraš. Eto, ja očigledno tako. Eto. Očigledno je tako. Očigledno je dok ne pređem da živim sam, očigledno će tako biti svaki put. A onda neće me pustiti da ja pređem da spavam sam. Neće. A pravi me budalom i vrijeđam inteligenciju. Majo, Ne više da kažem, apsolutno. Pazi, ja nisam tu neko ko
će vam reći radite evo, ovo ili radite ovo. Ja, ja zajedno sad sa vama razmišljam šta bi bilo pametno. Mislim, prosto komuniciramo. Pa malo da bi bilo da neko od nas dvoje ode kući, jer ovako će biti do kraja svaki dan. Nema potrebe da bilo ko ide kući, ovde se... Ovde se borite. Boli me zabole kurac. Evo vidite. Eto, ona mi najavi da će me maltretira, razumeš? Ona već najavi. Vidiš ti ovu facu i ovo, to je najgore nešto na svijetu, najprovokativnije koliko provocira. Da. Ona najavi da će da me maltretira. Ona najavi, ona zna. Da, matora, pusti me, bre, isti smo. Joj, matora. Majo. Ja znam tebe, ali ti možeš da se skloniš. Majo, ja ne želim. Isti ste, isti ste. Ne mogu da se skloniš. Jebote, ljudi nisu realni, brate, ne mogu. Ne možeš, druže, nemoj da zajebavaš. Oni ne gledaju, oni ne znaju uopšte scene. Majo. Oni ne znaju. Aj, bre, pa ne bi kupi, ne bi tražio prtke za klipu. Pa, joj, tad je do... Zajebaj, goniš je, očigledaj. Ne mogu, ja mogu. Druže, nemoj da ložite. Ne mogu, ja mogu da se sklonim. Pa ja ne ložim, to ti ložiš. Ne radim. Ti si kupio prtke za klipu, ti je pokazuješ da je voliš. Ti si miriš s njom, ti se kuneš ovdje pa prelaziš preko toga, ne ja. Majo. Pa što onda se kune pa prelazi preko reča koje ne voli? Ma jebem vas bre, pa što je zato što ne mogu da ne spavam 5 sati od nje? I zbog toga. A ti kažeš ustaneš kada što... A šta da radim, a šta da radim? Pa ti i kažeš ne mogu pa da te... Pa ako voliš nekoga da treba ti zarabija 5 sati prst u uvo. Ali isti ste, Janju. Ma nisam isti, ma ne mogu ti da govorim. Samo Maja niko mi ne obećava da će da se skloni. Eto, to je jedina razlika između Maja i Janju. Zato što ja ne mogu da se Majo, ma nisam zbog toga smoren, ma nisam majkim zbog toga, ma nisam zbog toga smoren bio. Majo, jel ti znaš šta je tebi rekao otac? Da budeš lepa i da budeš nasmejana. Jel ćeš ga poslušati? Ja znam da... Kaži, slušamo te. Treba da ga posluša, normalno treba da ga posluša. Šta će čovjek da sniče još 50 kila? I on i svi drugi ostali od nas. A šta da ti kažem, Darko, jer sam neke stvari... ću ja promeniti kada izađemo da za definitivno da ću se posvetiti sebi i da budem bolje ovde dok živim. Neću se posvetiti sebi, nisi se posvetila i napiju kad si izašla sebi, nego se posvetila tvojim ludostima. I budalaštema koje si pravila. Nećeš se posvetiti. Ja bih volio da se ti posvetiš, ali nećeš. Da, ja bih volio da se ti posvetiš, ali nećeš se posvetiti onome što treba da se posvetiš. Ti razmišljaš kako ćeš da uradiš silikone 550... To je moj stvar što će da radim. Pa te ne možeš tako da duši. Pa ne radim ih ja, ali to je to razmišljanje. Tako si gledala u mene kao što sad gledaš kada su bile rasprave. Sve isto. Radi sve isto. Sve iste fore ima. I zato mi je muka, smučilo mi se. Da, sve iste fore, sve su iste fore. Evo. Zaljubljena da u dečka i meni maltretira. Bože, me sad ću drago da ti stavim. Pusti, bre, ajde, te fore, to što tebi ovdje... Ma ajde, bogo ti, bre, neće me niko pravi budalom. Nije naš odnos dobar, mora da se završi. Nije dobar. I kraj. Nije dobar, treba da razume da nije dobar, ja treba da razumem da nije dobar. Možda voliš nekoga najviše na svijetu. Džaba, nije dobar. Možete da se voliš ti, ne znam ti koliko, nije dobar odnos. Ne može da bude dobar, niti će biti dobar, niti je dobar. Ja kažem tako, to je 100%. I kolegi imaju pitanja, tako da ću reč prepustiti njima. Samo ću vam na kraju reći, Majo, malo više strpljenja. Janjuše, malo više optimizma. Vas dvoje zajedno, ugledajte se malo na Prtske i Žaklinu i gledajte... na stvari malo drugačije. E, više ono su slatke prtske i Žakline. Ugledajte se na papagaje i neka sve bude dobro. Poletno i cvrkutavo. Hvala. Evo vi, Jori, da se opraćaš baš lepo. Ajde, da nastavimo dalje. Milena Videnović, Srpski telegraf.